Koliko ja znam, obično se to dešava tako što je staklo se pravi od šećera. To važi za flaše, to važi za čaše, tako da mislim da ćemo tako rešiti. Još uvek nisam siguran, mislim da će me produkcija i rekvizite iznenaditi danas. Obviously, they can't manage without me. Sorry, izvini. Tako da je smišljen sistem koji se radi tako da se umesto prave čaše da se napravi replika čaše koja se koristi u restoranu i ta replika se pravi od šećernog stakla i to radi majstor specijalnih efekata. Koja je prava, a koja je lažna? Ovo je lažna. Ona od šećera i ona neće postići glumca. Glumac će da bude bezbedan i bez povreda i bez posekotina. Čekaj, Kira. Ožić na koji Miloš Timotijević ima na dlanu su u stvari iscrtani ožiljci. I to traje oko 6-7 minuta za 5 ožiljaka. Ali je... I on je jako pažljiv i to izdrži celi dan bez nekih većih korekcija. Znam, dobro, ne možeš ništa. Vrati se ti kod prijatelja. Ja moram njenim kući. Putujem večera za Estoniju.